Ja sam tada rekla da bi logično bilo kad radite društveno odgovorne kampanje da radite one koje se ne tiču vašeg profita. A ja sam baš htjela da kažem, ne zanima nas profit. Ako treba, skinite se svi sa interneta. Nemojte da uplaćujete nikakve gige, mege, nikakve pakete. Samo dajte da izgradimo zdravu naciju. Jer džaba profit i teleoperatera i bilo koga drugog, ako mi vidimo da sve bolesnije i mentalno i fizičke generacije dobijemo. Upravo sam htjela da pokažem da društveno odgovorna kampanja treba nekada da dira i u samu srž onoga što kompanije radi. Mi moramo preuzmo sobstvenu odgovornost. Tako kladioničari, tako je. Za to što su deca navučena na kladionice. A internet provajderi, taj internet mora da ide u škole. Tako je. Ali ako ide u škole, mora da ima selektovan sadržaj. I mi smo to obezbedili svim školama. I ja sam to rekla, 67% ulazaka na internet profesora i đaka je bio na nedozvoljene sadržaje.